Zvonimir Đokić. Hvala. Poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, predlažem da ne prihvatimo predloženi amandman zbog toga što bi, kao što su i predstavnici Vlade rekli, i stupanjem na snagu ovakvog amandmana bi se svakako pomerila isplata januarske rate i to bi sve poremetilo dalje. Međutim, zašto sam se javio? Ja sam veoma strpljiv i trpeljiv kada slušam ovakve amandmane od kolega. Normalno, vi imate pravo da tako nešto i predložite i da branite to što predlažete. Međutim, o čemu se radi? Kada predlog dođe od takozvanog predstavnika New Wave, političkog šarlatanstva, ajde srpski ću to reći, novog talasa političkog šarlatanstva, koji amandman predlaže samo da bi izneo svoju političku propagandu, a ne da bi poboljšao zakon, a sve se to vidi kada se bolje izanaliziraju njihovi amandmani, gde se svi svode na to da se jedan datum pomeri, recimo, sa 1. na 15. ili sa 15. na 31. ili će nešto što bi trebalo da traje godinu dana trajati 6 meseci. Znači, potpuno besmisleno. Cilj je obesmisliti predlog zakona, ali dobiti šansu da se o tome priča, da se vređaju druge stranke, kao što je i ovom prilikom vređao predstavnike Srpske napredne stranke. I onda do čega dolazimo? Dolazimo do toga da se zloupotrebljava ova Skupština, zloupotrebljava se govornica, obesmišljava se uopšte rasprava. Da skratim, predlažem da ovaj i slične amandmane tipa briše se ne prihvatimo. Hvala. Hvala. Pošto smo završili pretres o svim amandmanima, zaključujem pretres Predloga